Dobar dan, dragi gledalci, pratite program Televizije Kopernikus i još jedno izdanje emisije Gost u studiju. Sa mnom danas doktor Zoran Ilić. Dobar dan. Dobar dan. Mi pričamo na temu kako biti dobar menadžer i sigurno sam da će se sada i ona pojaviti na malim ekranima, kao i brojevi telefona putem kojih nas možete dobiti, naravno koliko imate neko pitanje za mog današnjeg gosta. A ja ću prvo pitati gospodina, odnosno doktora Zorana Ilića, pošto je on inače i psihijatar, otkud psihijatar i treninzi za menadžere u istoj priči? Da, naravno, ujedno nam se i predstavite malo, meni i gledalci. To je jako zanimljivo pitanje. Ja sam 18 godina radio u Institutu za mentalno zdravlje Palmotićevoj ulici i bavio sam se ljudima na jedan način. Imao sam životnu misiju da pomažem ljudima. Ja nisam odustao od tog posla i dalje se time bavim. Imam jednu ordinaciju koja se privatno bavi psihoterapijom. Međutim, poslednjih nekoliko godina sam primetio da je sve veća potreba ne za psihijatrom u menadžerskom poslu, već za pomoći ljudima na jedan drugi način. Znači, menadžeri se smatraju zdravim ljudima i ja pomažem i zdravim ljudima na taj način što učim ih nekim veštinama koje su direktno povezane i sa psihologijom, sa odnosima među ljudima. Tako da sam pre nekoliko godina zajedno sa svojim suprugom napravio firmu koja se zove Master Skills i pogledajte na sajtu www.masterskills.co.eu. Tako da je ideja da kroz niz predavanja, kako se to zove, treninga ili obuke, menadžeri nauče neke veštine koje se mogu naučiti. To je dobra vest, da se menadžerske veštine nisu urođene. Da, to sam htjela da pitam, da li se dobar menadžer rađa ili je to nešto što se može naučiti? To je dobro pitanje, zato što postoji nekoliko struja. Jedna kaže da dobar lider, dobar menadžer je neko ko se rađa, ko ima talenta da bude rukovodilac, da bude neko ko vodi ljude. Međutim, dosta osobina, dosta veština se mogu naučiti. Naprimer, komunikacijske veštine se uče ceo život. Od rođenja pa do smrti mi učimo da komuniciramo. I neke od njih, kao što je, na primjer, veština aktivnog slušanja ili tehnike postavljanja pitanja, su vrlo važne, kako za vas koje se bavite novinarskim poslom, tako i za menadžere. U prodaji, recimo, je beskrajno važno dobro postaviti pitanje, jer pitanja ne služe samo da bi se dobile informacije, već i da bi se vodio tok razgovora u željenom pravcu. E sad ja ću malo preformulisati moju temu i pitati šta znači biti dobar menadžer? Biti dobar menadžer znači pre svega imati dobro znanje menadžerskog posla, a imati i neke osobine koje su odlike zrelih ljudi, koje omogućavaju da možete da vodite ljude. Znači, nije jednostavno biti menadžer. Biti menadžer je, ja često to upoređujem sa roditeljskim poslom. Biti roditelj treba da objedini dve funkcije. Treba da objedini funkciju vaspitanja i funkciju ljubavi. Slično je sa menadžerima. Menadžeri koji vode ljude treba da vole svoje ljude, svoje saradnike. Što se vrlo često, ili bar tako, ne izgleda. Što se tiče vaspitanja, vaspitanje prolazi kroz niz faza i to nije nešto što deca vole. Svi vole da budu voljeni, a niko ne voli da bude vaspitavan. Nažalost, posao mora da se radi i podrazumeva obaveze i odgovornost. Na drugoj strani, potrebno je imati malo zadovoljstva u poslu, ali ne previše, zato što ti koji traže zadovoljstvo u poslu jako greše. Naime, posao nije dobar poligon za ispoljavanje zadovoljstva. Sve je vrlo brzo dosadi. Posao treba raditi odgovorno i dobro. S druge strane, treba biti motivisan da odete uopšte na posao. A jedna od najvažnijih stvari u motivaciji je imati dobre odnose sa svojim šefom. Što često nije slučaj. Zato što menadžeri vrlo često se ponašaju u skladu sa ulogom ili imidžom menadžera, onako kako oni zamišljaju da menadžer treba da se ponaša. To znači čvrsto, tvrdo i treba da na neki način pokaže da je jak. E sad, tu je paradoks. Menadžeri koji pokazuju da su jaki uopšte nisu jaki. Naime, samo stabilni ljudi, zreli ljudi, oni koji imaju kontrolu svog afekta,
imaju takozvanu emocionalnu inteligenciju, mogu biti dobri menadžeri. Dobar menadžer je istrajan menadžer. Znači, ne uporan, ne tvrdoglav, rigidan, već onaj ko na neki način, na fleksibilan način, gura ka istrajava u svom cilju. Dobri menadžeri su i dobri lideri. Nekada je bila podela između lidera i menadžera, pa su lideri bili oni malobrojni srećnici koji su rukovodili firmama. Danas svaki menadžer treba da bude pomalo i dobar lider. Što se tiče toga da li su urađeni... Kad ste se već dotakli pojma lidera, hoćete malo pojasniti? Lider je vođa. Lider je stav. Biti menadžer je funkcija. Lider je 24 sata, lider 7 dana u nedelji. Menadžer je ono što piše na vizit karti. Menadžer je čovek koji rukovodi ljudima, planira određene aktivnosti, a lider uspeva da izvrši uticaj, da ima viziju kako će ta firma, ta kompanija da se razvija i da posle izvesnog vremena uspe da ubedi svoje saradnike da je to upravo ono što oni žele. Ne samo što on želi. A da li je biti lider ono što nosimo u sebi, u smislu da li se i to može naučiti ili je to drugačije malo od menadžera? To je takođe jako dobro pitanje. Ja sam pisao par radova na temu odnosa između menadžera i lidera. Rađeno je veliki broj istraživanja na temu da li je to urođeno ili ne. Pokušali su da upoređuju lidere i ne lidere i uspešne i neuspešne lidere. I došlo se do zaključka da ne postoje osobine koje izdvajaju samo lidere. To su osobine koje imaju neki zreli ljudi koji ne moraju da budu lideri. Ali postoje određene osobine koje karakterišu sve uspešne lidere. To su pre svega istrajnost, inteligencija, odgovornost i sposobnost da utiču na druge. A ta sposobnost uticaja je vrlo važna i ona se ne radi namerno. To je veština koja kombinuje talenat koji jeste na neki način urođen, jer govori o tome da su ljudi komunikativni, da uspevaju da svoju osnovnu ideju prenesu. Tako da neki dobri lideri koriste taj emotivni moment koji postoji u svima nama. I kada sam počinjao ovaj posao, ja sam promenio svoju životnu misiju u misiju da naučim menadžere da prepoznaju da postoje emocije na poslu. Mnogi negiraju da, zato što misle da emocijama nema mesta na poslu, oni se trude da ih ne primete, što je velika greška, zato što na taj način ne možemo da rukovodimo svojim emocijama. A emocije postoje. Treba ih prvo primetiti, nazvati ih pravim imenom, a zatim rukovoditi njima. Sposobnost da rukovodimo svojim i tuđim emocijama na poslu je suština dobrog lidera. To određuje taj interpersonalni moment. Postoji intrapsihičko stanje duha svakog od nas. Menadžeri su ti koji kontrolišu svoje emocije, imaju samosvesnost, ali u odnosu sa ljudima oni takođe treba da kontrolišu svoje emocije i da nauče šta da rade sa tuđim prejakim emocijama. E sad, u prilog tezi da možemo naučiti kako da budemo dobar menadžer, vi ste mi pominjali pre snimanja da postoje treninzi koji se ne odnose na rekreaciju. O čemu se radi? Pa ima malo i rekreacije. Svaki trening je istovremeno i rekreacija zbog toga što ljudi, rekreacija dolazi od reči ponovno kreiranje nečega. Mi smo naučili određeno ponašanje i kada sam počinjao da radim treninge ili obuku zaposlenih u mnogim velikim firmama iz oblasti stres menadžmenta, komunikacijskih veština, konflikt menadžmenta, ja sam se zapitao zašto tako dobra stvar kao što su neki alati koje im dam ne nalaze na primenu. Jednostavno, ljudi čuju, kažu ovo je dobro i ništa se ne događa sa tim. Kada dođe u ponedeljak na posao, nema ništa od onoga što su čuli i obećali da će primenjivati ili im se učinilo dobrim. Onda sam shvatio da 20, 30 i 40 godina koliko neki imaju na poslu, su vežbavali jedan tip ponašanja koji očigledno nije bio potpuno delotvoran. Nikada nije sve onako kao što bi trebalo da bude. Kada vetar duva, neki menadžeri dižu zidove, a neki prave vetrenjače. Treba iskoristiti ono što imamo i stil razmišljanja, optimizam je takođe vrlo bitan. I onda sam se zapitao, pa dobro, zašto nešto tako dobro
zato što ja znam da je to dobro i da deluje, ljudi ne primenjuju. Shvatio sam da je uvežbano ponašanje, ono koje godinama neko primenjuje, jako teško menjati. Ja ne verujem da je moguće za dva dana, koliko obično traju treninzi, da čovjek izmeni svoje ponašanje u potpunosti. Ono što vidimo, to može da nam se dopadne, ali zaboravljamo. Ono što čujemo, takođe može da ostavi neki efekat, ali ono što uradimo, ono što uvežbamo, će biti značajno kasnije u životu. Tako da se trudim, ne samo ja, nego veliki broj centara koji služe za edukaciju zaposlenih u raznim oblastima, koriste upravo tehniku praktikovanja, uvežbavanja. Ja obično se šalim pa kažem, neka devojka je nosila violinu i prišla čoveku na ulici i kaže, izvinite, kako mogu doći do konzervatorijuma? Kaže, vežbajte, gospođice, vežbajte. Tako da, vežba je ključ svega. Ja imam sreće što treninge, obuku iz raznih veština koje se primenjuju na poslu. Komunikacijske veštine, konflikt, timski rad, stres management, pokrivaju i veliki deo života, ne samo posla. Znači, onog dela privatnog života koji je van posla. Tako da, ljudi vrlo lako prihvataju način na koji se treba pametno svađati, na primjer. Jer je to primenljivo i u kući. Ili kako da komuniciramo sa sopstvenim detetom. Te su paralele i primjeri koje dajem roditeljske, pošto mnogi imaju decu od menadžera, oni lako prihvataju to, jer vide da je to delotvorno i pokušavaju da vežbaju prvo na svoje deci, a zatim i na poslu, i to je u redu. Sad recite mi, imate iskustva i u stranim i u našim kompanijama, pa možete ovako iz vašeg iskustva da nam kažete koliko, pošto strane kompanije sigurno o tome pridaju značaj, koliko naše ove kompanije osjećaju potrebu za takvim treninzima i uopšte koliko im je to bitno? Kad kažete kompanije, mislite na velike kompanije. Male kompanije ne obraćaju veliku pažnju i nemaju mogućnosti da izdvajaju veliku količinu sredstava. Ali kako to izgleda u dobrim firmama? U dobrim firmama se izdvaja 2 do 5% mesečnog budžeta za obuku svojih ljudi. Zanimljiva je konstatacija da motivišući faktori nisu samo novac, već i mogućnost da čovjek napreduje u poslu. Jedan od načina da se dobro napreduje u poslu je da se nešto nauči, da se upotpuni znanje koje je stečeno često na fakultetu. Tako da sam primetio jednu zanimljivost, a to je da na primer, u nekim bankama, kada se postavi anketa šta bi voleli da ljudi kojim trenizima da prisustuju, pojavljuju se neke osnovne stvari sa fakulteta, finansije, na primer. Zato što dok studiramo, mi nismo dovoljno motivisani da to znanje koje učimo, jednog dana ćemo uopšte da primenjujemo, učimo za ispit. Ali kada dođemo na posao i kada vidimo šta konkretno nam treba, treba malo obnoviti sve to. Ovi treninzi nisu obnavljanje znanja koje su u knjigama. To su primenjena znanja koje su neki ljudi u inostranstvu već odavno uključili u fakultetsko obrazovanje. Nažalost, na našim fakultetima do skoro nije bilo takvih ispitnih predmeta koji će omogućiti nekome da bude dobar menadžer, da izvežba neke veštine, a ne samo da stiče znanje. Tako da su na zapadu odavno shvatili značaj stalne obuke i stalne edukacije. I ja na sajtu imam jednu anegdotu koja se desila u jednoj velikoj firmi u IBM-u pre nekoliko godina. Je jedan srednji menadžer uspeo da upropasti taktičkom greškom nekih 8 miliona dolara IBM-u. Sledeće nedelje ga je pozvao vlasnik ili direktor na razgovor i rekao, ima za tebe posao 25 miliona dolara. Na šta je ovaj čovjek rekao, to mora da je neka greška, ja sam upropastio 8 miliona dolara. A kaže, ne, te pare nisu upropašćene, to su pare date za vašu edukaciju. Vi ste nešto naučili iz toga. Ako bih vas otpustio, ja bih pocepao tih 8 miliona dolara. Ovako znam da ćete napraviti 25 miliona dolara. I onda je rekao jednu rečenicu koja je light motiv moje firme, a to je da ne postoje pobednici i gubitnici, postoje pobednici i učenici. Mi celog života učimo. Od prvog trenutka kada progledamo, pupila je zenica. I zenica je zenica oka, ali je istovremeno i na latinskom učenica. To znači da mi stalno nešto učimo. Evo ja sad učim od vas kako je dobro
i kako je značajno aktivno slušati, na primjer. Hajmo malo sad da se obratimo možda mladima koji bi tek želeli da se bave ovim poslom, pošto ja mislim da je veoma popularno zanimanje i možda tek evo i postaje. Mnogo fakulteta ima u ponudi ovaj, baš smerove za menadžere i mnogo mladih upisuje baš te smerove. Da li oni znaju šta ih čeka i da li se ti mladi iskoriste to ovaj, što nauče na fakultetu i da li se snađu u tom poslu? Da li iko zna šta nas čeka? Ova emisija je verovatno posvećena upravo tim ljudima koji će ili studirati nešto vezano za menadžment ili već studiraju, s obzirom da pravi menadžeri o kojima bismo trebali da pričamo su sada na poslu. Naime, radno vreme je do 5, ali obično se ostaje do 6 ili do 7. Što ja stalno pokušavam da ubedim njihove šefove da moraju da primenjuju one zapadne metode, da teraju ljude kući, zato što moraće da ih plate ako ostaju previše. Naši menadžeri starog kova smatraju da je to nešto što se mora i da je merilo dobrog posla ostati dugo na poslu, što nije istina. Razlika između efikasnosti i efektivnosti je u tome što efektivnost podrazumeva raditi prave stvari, znači odrediti prave ciljeve, odrediti prioritete, a efikasnost je raditi stvari na pravi način. I to i jeste na neki način razlika između lidera i menadžera. Menadžeri treba da nauče druge kako treba. Da se vratimo na fakultetsko obrazovanje i učenje menadžmenta. Ja mislim da mladi ljudi, to je sada u velikom trendu, da ih jako privlači rukovođenje, da ih privlači ta uloga šefa, ta mogućnost da na neki način vladamo ljudima i da budemo vlast. A da li je to zaista ono što ih čeka kada završe? Pa čekat će ih. Neminovno će čekati 5 do 10, 15 pa i više ljudi koji će biti njihovi saradnici. To će ih čekati ukoliko nađu posao. A posao će verovatno naći. Zato što je sistem takav da za nekoliko godina neće moći da bude primljen na posao neko ko se ne bavi onim poslom kojim treba da se bavi. I pisanje CV-a i pravljanje rezimea pre nego što se zaposli će biti obogaćeno. To više nije kreativni pismeni sastav u školi. To je vrlo jasan koncept i šablon kako treba nešto napisati. Vrlo je važno steći znanje i vrlo je važno naučiti određene veštine. Veštine se uče i uz posao i mi stalno učimo. Međutim, ono što sadašnji fakulteti daju je mnogo bolje nego ono što je, recimo, ekonomski fakultet davao pre 15-20 godina. Praktičnije je znanje. I čini se da ti ljudi uspevaju da nauče kako treba raditi sa ljudima, što je najvažniji deo. Svaka firma se zasniva na dva faktora, na kooperaciji i komunikaciji. Kooperacija, saradnja, je stvar koja se postiže kroz interakciju, kroz odnos sa ljudima. Komunikacija takođe. Timski rad i mogućnost da sarađujemo sa ljudima tako da me ljudi vole kada sam dobar menadžer je suština. E sad ja bih ovaj teme mladih prešla na temu razlike među polovima. Kako to izgleda u menadžerskom poslu i da li su žene bolji menadžeri ili obrnuto ili možda prednosti ili mane? Pa ja ne smem mnogo o tome da pričam, s obzirom da je moj lider i moj rukovodilac, moja supruga. Međutim, ono što je sigurno tačno je da su neke istraživanja pokazale da žene jesu bolji menadžeri. U nekoliko kategorija. Što mislite, što je to tako? 1800 menadžera i izvršnih direktora je praćeno u Australiji i postavili su im ista pitanja, istu anketu i utvrdili su da su žene bolje u komunikacijskim sposobnostima. Utvrdili su da žene imaju veću inicijativu, bolju saradljivost sa ljudima, što nije netačno. Naime, žene sigurno bolje i verbalno i neverbalno komuniciraju. Imaju bolju regulaciju emocija. Emotivna inteligencija je potrebna da bi se napredovalo u službi. Obična inteligencija, IQ nam je potreban da se zaposlimo. A emotivna inteligencija je taj moment koji vodi ljude napred. Žene imaju bolju kontrolu nad emocijama. Da li je to baš tako? Muškarci su pobedili u dve kategorije, a to je mogućnost naređivanja
i sposobnost kontrole. Ja ne znam kako je to kod nas. Prvo, mnogo manji broj žena rukovodećim funkcijama. U Americi je 25% izvršnih direktora su žene, a 50% svih menadžera su žene. Tu je negde balans, postoji 50-50%. Kod nas je to mnogo manje. Međutim, sve više žena u rukovodećim pozicijama i onda se postavlja pitanje šta je to jaka žena. I dolazimo do izvitoperenja tog termina. Naime, mnogi misle da je jaka žena agresivna žena. Međutim, to nije istina. Što smo agresivniji, to više dokazujemo da smo slabi. To važi i za muškarci i za žene. Tako da, što je žena nesigurnija na poslu, to se ponaša agresivnije. Što vrlo često ne dovodi do dobrih rezultata. Jer takve žene nisu u stanju da iskoriste svoju sposobnost koju već imaju, a to je te emotivne regulacije, sposobnost da komuniciraju na emotivan način, da motivišu drugi. Pritisak nikome nije donao ništa dobro. Ja imam jedan vrlo prost eksperiment, podelim na treningu ljude u parove i kažem da jedna osoba gura rukama drugu, a da druga samo ne dozvoljava da se ta ruka pomeri. Posle otprilike desetak sekundi, ovi koji ne dozvoljavaju počinju da guraju. I tako i u životu, što više nekog pritiskate, to će on više pritiskati vas. To je ono što ljudi treba da shvate, da je prava motivacija biti dobar autoritet, nije zlostavljati svoje ljude i sprovoditi mobbing u firmi. I to jeste jedan deo moje misije, da samo samosvesni, samopouzdani lider, samopouzdani menadžer može da bude dobar menadžer. A samopouzdanje, i to je dobra vest, može da se vežba. I to može da se vežba. To može da se vežba i to je jedan novi termin, ja kažem da će to biti dobar brend u Srbiji, a to je asertivnost. Asertivnost je samopouzdanje i pouzdanost, sposobnost da se izborite za svoja prava na neagresivan način, nenasilan način. Ako vam neko donese prepečen biftek, a vi ste tražili krvav, šta ćete raditi? Hoćete li se žaliti ili ćete pojesti taj biftek? Ako se žalite, da li ćete to uraditi na grub način ili ćete to uraditi asertivno? Tako da se kelner ne naljuti da vam donese drugi biftek. A ono što je takođe neizbežno danas, ja bih rekla u svim sferama života, a posebno na poslu, je stres. Da li postoje treninzi i naravno na kojima možemo naučiti kako da se izborimo sa stresom? Da, to je specijalitet kuće Master Skills. Naime, ja sam počeo u klinici za stres. Godinama sam radio i bavio sam se teškim traumama i stresom. Radim i metode koje leče posledice trauma i stresa. Ono što je zanimljivo je da ljudi koji su traumatizovani su prilično poremetili samopouzdanje. Svi smo prošli traume. Ne postoji čovek koji nije iskusio bar neku traumu. Trauma nije ono što je teško. Ne muči mene teret koji nosim, već način na koji ga nosim. Ono kako percipiram to šta se dogodilo meni. Tako da su ljudi koji su bez samopouzdanja, u stvari oni koji treba da izađu na kraj sa svojim traumatskim iskustvima. Obično oni koji su bili prilično traumatizovani na nekom poslu, kada postanu šefovi, nastave da traumatizuju druge, da stresiraju druge. Što se tiče stresa, stres je, stress management trening je nešto što je beskrajno korisno. Najbolji ljudi u firmama su najviše po stresu. Ukoliko rukovodilac to ne vidi, ne oseti, on će ga dodatno opterećivati nečim, novim poslom, novim zadacima, zato što on to radi dobro. Na taj način se neko ko loše radi izvukao. Kao da ti koji loše rade, na neki način vaspitavaju svoje šefove da im ne daju taj posao. Ili oni urade za njih. Oni koji su odgovorni, koji dobro rade svoj posao, sve više posla imaju. I ne umeju da kažu ne. I ne umeju da regulišu sopstveni život van posla. Dobar balans zadovoljstva i obaveza je ono što čini dobar, zdrav, dugotrajan život. Stres management treninzi ne donose novac u firmama odmah. Ali ako pogledate koliko se para potroši tako što neko ko je vrsan stručnjak u svojoj oblasti ode na bolovanje, što se retko dešava u privatnim firmama, već tako bolesni i dalje rade, zato što je nemoguće maltene napustiti posao, koliko god da se osjećate loše,
I time se krug zatvara. Ljudi ostaju u začaranom krugu i bivaju u jednoj mašini koja remeti mogućnost da dugo živimo. Mi treba da trajemo. Ja učim menadžere da traju. Nekako je imidž menadžera povezan sa time da su pod stresom. Tako da je to postao zaštitni znak mnogih menadžera. Oni se hvale da su pod stresom i ne rade ništa s tim. Ja kažem... Hoće li si to promeniti? Pa ja se nadam. Ja se trudim da ljude naučim da počnu da žive, da počnu da uživaju, da ugase svetlo na poslu. U figurativnom smislu i u pravom smislu. Da ne prenose posao u kuću. I bit će dobro ako ne prenose i kuću, privatan život na posao. Što se često dešava, zato što emocije nisu tako lako, tako ih je lako regulisati. Evo, dragi gledalci, čuli ste mog današnjeg gosta, doktora Zorana Ilića. Ukoliko se ova tema zainteresovala, želite nešto više da saznate, možete naravno posetiti njegov sajt. Hoćete vi da ponovite kako vas mogu može, naći? Može, www.masterskills.co.ju. Da, ja sam tamo i pročitao onu vašu anegdotu, zaista mi je zanimljivo i stavite može svašta nešto zanimljivo da se pročita. A naravno, vi nas gledajte naredne nedelje u isto vreme i sada ostanite uz program televizije Kopernikus i vidimo se naravno narednog petka.